I na kraju, koji su strateški ciljevi ovog sindikata u 2009. godini? Evo, bližimo se kraju 2008. Vredno je da se svode rezultati, ali i prave planovi za sledeću. Šta je ono što obavezno u narednoj godini morate da završite? Ova priča oko naših aktivnosti za 2008. godinu je završena time da smo doneli odluke o osnivanju. Sada dolazi realizacija, to je upisivanje ministarstvo i moramo da počnemo da radimo. Planovi i programi koji su u ovom trenutku, opet kažem, naših menadžera i direktora komunalnih preduzeća poslati lokalnim samoupravama, u ovom trenutku su prihvaćeni za sindikat, znači dajemo punu podršku i u realizaciji tih planova i programa u 2009. godini. Svojim radom, ja ću ovo obećati u ime zaposlenih, da ćemo puni doprinos da naše lokalne samouprave, sad govorim za sve, grad Kragujevac, budu zadovoljne našim aktivnostima, našim radom, a evo i prilika, bliži se Nova godina, u ime zaposlenih ja ću poželjeti lokalnim samoupravama, direktorima, zaposlenima, korisnicima naših usluga, nastupajući praznike novogodišnje i Božić. Hvala što ste odvojili vreme i posvetili ga gledalcima komunalnog servisa i televizije Kragujevac. Hvala i vama. Vama hvala na pažnji. Vidimo se ponovo sledeće srede u istom terminu od 20 sati, ali sa novom komunalnom temom. Prijatno.